Novembar je mesec borbe protiv bolesti i zavisnosti. Koliko puta smo čuli da se mladim osobama, upravo stari, obraćaju sa rečenicom to je samo jedno pivo, to je samo jedna čašica, jedno moraju da krenu sa alkoholom. Upravo ovo je prva tema koja je zavredila da se organizuje radionice i u gimnaziji Miloš Savković, s obzirom na to da neki podaci kažu da je taj period prelaska iz 8. razreda u srednju školu čini se i najkritičniji. Nevena Novčić, psiholog u okviru časa odeljenskog starešine, organizovala je i kviz, ali pretpostavljamo i edukativno predavanje. Da, sve to što ste rekli je tačno. Alkohol jeste društveno prihvatljiva droga, u stvari, i veoma je rasprostranjena, posebno poslednjih godina u populaciji mladih. Ovo jeste period u kojem je najbolje negde reagovati na vreme, odnosno preventivno. U tom cilju napravili smo u saradnji sa nastavnicima fizičkog vaspitanja i odeljenskih starešina kviz, putem kojeg ćemo na jedan zanimljiv način da učenicima prve godine približimo informacije o alkoholu, zato što odluke koje donosimo treba da budu zasnovane na informacijama. I ukoliko ih imamo, donosit ćemo zdravije odluke za nas, ali naravno i za naše porodice, za čitavu zajednicu. Rekli smo da je njihov period nekako najizazovniji, najkritičniji kada se formira jedna ličnost, tako da pretpostavljamo da su skloni uticaju društva, ali ono što je svakako bitno to je otvorenost porodice i nezatvaranje očiju društva pred ovim problemom. Da, naravno. Posebno roditelji, jako je bitno da postave pravila ponašanja koje se tiču i vremena izlaska i mesta na kojima izlaze deca, odnosno mladi. Kao što rekao, društveno dozvoljena droga i alkohol, i moramo svi da negde damo svoj doprinos tome da prvo deca budu informisana i da budu naravno bezbedna. Ne dešava se alkoholizam preko noći, rekli smo, počinje se u tom ranom uzrastu, jedno piće, dva tokom vikenda, a onda sve to može da ode i u drugu krajnost. Naravno, znači, zavisnost od alkohola, odnosno razvijena bolest alkoholizam je ozbiljan, ne samo problem individue, nego i društva, zato što utiče i na porodični život i na obaveze koje osoba ima. Međutim, do toga se zaista dolazi postepeno. Prvi znak da su nastupili neki simptomi bolesti zavisnosti jeste to povećanje tolerancije na alkohol, odnosno pojava da osobi je potrebno veće količine alkohola da bi dostigla određenu fazu pijanstva. Tako da to je neki prvi znak koji treba da učini da osoba zastane i da promisli o svojim navikama pijenja. Naravno, u kasnijim fazama ono što je specifično za alkoholizam jeste smanjenje tolerancije na alkohol. To je neka poslednja odbrana organizma u kojoj, znači, je dovoljna jedna čašica pića da osoba doživi pijanstvo i naravno gubitak kontrole, gde osoba nakon te jedne čašice ne može da prestane da pije. To je ujedno i razlog što osoba koja se lečila od alkohola ne sme više nikada da koristi alkohol. Znači, abstinencija mora biti doživotna, tako da je jako bitno, s obzirom na težinu problema koje mogu da nastupe, reagovati na vreme i pre svega donositi pametne odluke. Alkohol jeste i dostupan i legalan, tako da i u prodaji mogu ga kupiti i maloletnici, zato upravo prevencija jako bitna. U čemu će se sastojati današnja kvizomanija? Danas razbijamo zablude o alkoholu. Imali smo već jednu radionicu, tako da sam primetila da je učenicima bilo veliko iznenađenje, na primjer, da postoje količine alkohola koje su smrtonosne, vreme koje je potrebno da prođe da bi alkohol izašao iz organizma, takođe to im je bilo iznenađenje. Mislili su da je sve to mnogo bezazlenije nego što zaista jeste.